Ima jedno pitanje koje sam postavljala sebi kroz život, a sigurna sam da se svako to pita prije ili kasnije, koji je smisao mog života. Sada sam shvatila da to nije ništa od onoga što sam do sada radila. Niti posao, niti karijera, niti bilo šta što mi je bilo i teško u životu. To su samo aspekti mog života, ali ne i moj smisao. I za sada sam došla do odgovora da svoje iskustvo izražavam kroz ispunjenu demonstraciju mog realnog identiteta, ko sam ja, i da to pomogne drugima. Ne znam da li ste se vi zapitali koji je smisao vašeg života. 4 stvari koje vam mogu pomoći kada se nađete u trenucima stresa. Prva stvar je da momentalno prebacite pažnju na sopstveno disanje i da budete u potpunom fokusu u tom trenutku na disanju. Jer druga stvar je da znate da će sve proći. Toliko stvari sam u životu imala i dobrih i loših i sve je prošlo. Jer ako ste u fokusu, shvatit ćete da bol i strah uopšte nisu prisutni tu u tom trenutku. Treća stvar je da uvek radite na svom ličnom i duhovnom razvoju i da razvijate ono što okom nije vidljivo, a to je intuicija. I četvrta stvar je, ove 3 stvari će vas odvesti ka psihičkom miru, ka mirnom umu i ka disciplinovanim mislima. Bila sam uvek tužna kada sam gledala ljude kako po 40 godina čekaju da odu u penziju, da dobiju svoju slobodu, jer su verovali da će u tom trenutku biti slobodni, moći da ostvare svoje snove koje su dugo čekali. Neki bi volili da putuju, neki samo mir. Razni su snovi. Ali onda se desi da telo ne može da izdrži ta neka duga putovanja, onda čuvaju decu. Mnoge stvari ih zaustave i u stvari nisu slobodni. A oni su 40 godina verovali u tu ideologiju umesto da reaguju tada. Za mene je važno pronaći uživanje u trenutku, kao kad gledam unuka. On hoće da jede sada, on hoće da se igra sada. Njegova interesovanja mogu da se promene za par dana. Isto tako i sa nama. Pronađite uživanje u trenutku i u stvari koje meni moja majka nije dala. Upoznate muškarca šta je bitno da posmatrate. Ne kako se ponaša ni na poslu, ni sa prijateljima, već u svojoj porodici. Da li ima poštovanje prema majci i da li koluta očima kada vidi oca dok priča. To će vam govoriti mnogo više kakav je muškarac pored vas. Tada ćete posmatrati kako se ponašaju ljudi koji ga znaju najintimnije i oni što ga vole bez obzira na sve.